precizno formulisan tekst izveštaja generalnog sekretara usvojen u Savetu bezbednosti novembra 2008. godine, a potvrđen najnovijim izveštajem, definiše statusnu neutralnost EULEX-ovog angažmana, što je garancija da nijedan deo mandata te misije ne može biti zasnovan na Ahtisarijevom planu za kosovsku nezavisnost, jer taj plan Republika Srbija jeste odbila, a Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija nikada ga nije ni odobrio. Ipak, vrlo je značajno da će do primene plana od 6 tačaka, kao i do punog raspoređivanja EULEX-a, uprkos prisutnim problemima doći. I da će se to odvijati u dogovoru sa svim relevantnim činiocima, među kojima je pre svega Republika Srbija. Pozivam prištinske vlasti da se ne suprotstavljaju volji međunarodne zajednice niti obavezujućoj rešenosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija.